Šta je to kod Mabel? To je veliki aparat sa slatkišima. Super! Mabel je oduševljena. Opa! Ethan je dobio aparat, samo manji. Jo, Judy je dobila najmanji aparat, to je tužno. Nije srećna. Drugari, prestanite da joj se smijete. Judy počinje. Šta? Ne može da izvadi bombonu? Zašto se ne vade? Jao, sad joj se još više smeju. Čestitam, Judy. Uspela si da otvoriš aparat. Prijatno. To je baš ukusno. Jao, ispada da to nisu bombone, nego žvake. Kako mali balon si napravila. Da, baš je mali kao mrvica. Hajde, Ethane, prestani, sad je tvoj red. Pokaži šta ti možeš. Ova žvaka je baš ukusna. Jao, Ethane, šta je to bilo? Balon? Nema veze, Ethan već zna kako popraviti situaciju. Daćemo mu još jednu šansu. Sad ću pojesti što više žvaka i napraviti veliki balon. Vidjet ćete. Jao, ja mislim da je to previše žvaka. O ne, sve je pojeo. Nevjerovatno. Hajde da vidimo kakav balon će ispasti. Hajde, Ethane, čekamo. Jao, ne ide mu. Šta je to? Verovatno zbog toga što je uzeo previše žvake. Znate šta? Sad je red na Mabel. Hajde je prijatno, Mabel. A Mabel je spremna da pokaže šta zna. O da, to je baš ukusno. Jao, pogledajte kako baca žvake u usta. To je baš moćno. Vidi se da joj se sviđaju žvake. Hajde, Mabel, hoćemo da vidimo tvoj balon. Pokaži šta znaš. Wow, to je bilo moćno. Balon je bio veći od njene glave. Šteta samo što je pukao i isprljao njeno lice. To je bilo odvratno. A Mabel je odlučila da nastavi da jede žvake iz svog aparata. Pogledajte šta radi. Oho. O ne, sad će pasti. Jesam rekla. Drugari su htjeli da pomognu, ali kasno je. Sve je u redu. Mabel, žao mi je da ti kažem to, ali ovako nećeš moći da pojedeš žvaku. A mi hoćemo. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley je imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješću nudle štapićima, kao što i treba. Šta? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa.
O, da. Tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide. A druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Sada imate jaja? Ju, odvratno. Haloja ima jedno jaje. I malo si sreće, jer ostali imaju više jaja. Tina je dobila 10 komada, na primjer. A Kim ima 100 jaja. To je užasno. Ali ne brini, imaš vremena da se pripremiš. Haloj, počinje. Hajde, probaj. Okej, sad ću razbiti jedno jaje, a pravo usta. Ju, kako je gadno i ljigavo. Uj. Ne mogu čak ni da ga progutam. Odvratno. Ljuska mi ne treba. Bacit ću to. Jo, izvini, Kim. Izgledaš smešno. Jel tako? Onda eto tebi ljuska. Ličiš na klovna. To je isto smešno. Jesam sad ja? Jao, ne želim da jedem to. Okej, probat ću. Uzet ću jedno jaje. Čekajte, imam ideju. Ispržit ću svoje jaje. Da, to će sigurno biti ukusnije nego sirovo. Razbit ću jaje, a zatim drugo. Tako je. Treće. Razbit ću sva svoja jaja. Tako je. Ostalo je sad čekati malo. Ja sam genije, znam. Taman sam ogladnila. Je li osjećate taj miris? O ne, moj doručak. Izgoreo je. Užas. Morat ću da jedem to. Strašno. To uopšte nije ukusno. Kako gadno. Bolje da sam pojela sirova jaja. Tina, samo si ti mogla da spališ jaje. To je najlakši recept. Šta je, sad ja? Tačno. Zaboravila sam već. Došla mi je ideja. Što bih jela jaje? Mogu uraditi nešto drugo. Treba mi samo malo toplote. Ajde, pilići, gde ste? Ja ću biti vaša mama kokoška. Neko već izašao. Juhu, imat ću piliće. Gledajte kako su slatki, divno. Devojke, postala sam mama. Preslatko, hoću da ih mazim. Zvaćete, mili, mnogo si sladak. Kim, mogu li da uzmem jedna pila sebi? Zavolela sam ga. Naravno, možeš da uzmeš. Baš ti hvala, to je preslatko. Znači, Kim je postala mama od pilića? Ja sam iznenađena, a vi? Wow, Kate je dobila 100 komada lubenice, Quentin ima 10 komada, a Sophie ima samo 1 komad, tužno. Dakle, neka Sophie počne. Hajde, sad ću da probam. Lubenica je slatka, ali ima puno koščica. Društvo, završila sam. Kako vam se sviđa moj smeh? Jako smešno. Sad je na redu Quentin. Super, obožavam lubenicu. I dobro što sam dobio 10 komada. O da, kako ukusno. Mogu jesti lubenicu non stop. To je i hrana i piće istovremeno. O da. Imam ideju. Napravit ću piće od lubenice. Da, to je genijalno. Dakle, stavio sam Oreo,
A sad ću preliti to čokoladnim sirupom, a zatim dodati bombone njord. Obožavam ih. To su najbolje bombone na svetu. Wow, Quentin, to izgleda jako ukusno. Da, znam, trudio sam se i spremao to za sebe. Sam ću to sve pojesti. Wow, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Tu ima sve što tako volim. O, da. Kako sam pametan, to je bila odlična ideja. Dakle, ostao je posljednji komad. I njega ću pojesti. O, da. To je to, završio sam. Kate, sad ti, ajde. Odlično, spremna sam da počnem. Dakle, probat ću prvi komad. O, da, divno. U stvari, čekajte, šta će mi jedan komad kad mogu pojesti nekoliko odjednom? O, da, super. Samo postoji problem, već sam se najela, a lubenica se ne smanjuje. Treba smisliti nešto. Tačno, stavit ću lubenicu u blender i napraviti sebi sok. To će biti jako ukusno. Stavit ću samo unutrašnjost, skoro mi ne treba. A sada uključujem blender. To je to. Sipam sok u čašu. Oho, Sophie, vidiš šta je Kate smislila? Da, znam. Hvala puno. Dakle, treba napraviti što više soka. Da, odlično mi ide. Pogledajte, ova velika čaša je sad puna. Ali treba mi još soka. Eto, samo pogledajte. Ne mogu ni da zamislim koliko bi mi trebalo vremena da pojedem to. A sok ću popiti mnogo brže. O, da, to je jako ukusno. Divno. Oduševljena sam. Samo što nisam sklonila košice. Drugari, pazite! Sad će biti kiša od koščica. O ne, nadam se da će kišobran izdržati. Prošlo je. Dobro je, mnogo mi je bolje sad. Pravo morala. To je lizalica. Ali ja imam samo jedan. Da, ja sam dobila 10 lizalica, to je super. A koliko je onda kod Vivian? Wow, kod mene 100 komada. Neverovatno. Kako ću pojesti toliku gomilu? Ima ih baš mnogo. Blago meni. Nate, počinješ, hajde. Da, ja sam dobio samo jednu lizalicu. Sad ću je probati. To je baš ukusno. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Stavit ću lizalicu između dlanova, a zatim ću potrljati. Gledajte, napravio sam vatru. Goru mi ruke. Prejako sam trljao ruke. Devojke, pomozite mi. Devojke, molim vas. Da. Hvala puno. Tako je mnogo bolje. Dobro, nemoj nas više tako plašiti. Okej, sad je moj red. Probat ću svoje lizalice. Imam 10 komada. Smislila sam nešto. Zalepit ću lizalice na svoje prste. Tako je. A sad ću probati. Svaka lizalica je prelepa. Šta? Ej, daj mi još malo, ne oduzimaj mi. Nisam ti dozvolila. Pusti moju ruku. Ajoj, drugari, baš ste čudni. Dobro, vreme je da probam svoje lizalice. To će baš dugo trajati. Hoću da probam svaki ukus. Sviđa mi se. Došla mi je ideja. Hoću da napravim kiša od lizalica. Ej, prestani, Vivian, dosta. Ej, to baš boli. Što? Ups, a šta mi je to na glavi? Imam rajf od lizalica. Super. Ja, ova Vivian nije normalna. Oho, pa to je Nuti. U stvari, čekajte, izgleda da je ova tegla napravljena od čokolade. Da, od čokolade, cool. Oho. Aha, ja imam veću teglu. Jedva čekam da probam. Šta? Ne mogu da verujem. Da,
To bi trebalo da bude veoma ukusno. Baš mi se posrećilo. Oduševljen sam. Sandy i Nancy, jeste vidjeli ovo? Baš mi se posrećilo. Okej, pošto sam ja dobila najmanju porciju, počet ću da je jedem. To je baš ukusno. Ispada da je to mala tortica. O, da. Završila sam. Ko je sljedeći? Ja ću. Ne, skloni ruke, Itane. Sad je moj red. Hajde, odmaraj. Probat ću poklopac. Wow, kako ukusno. Ne mogu da verujem da jedem čokoladni poklopac od Nuti. A sad ću probati ostalu teglu. Wow, kako lepo. 10 slojeva torte. Topi se ustima. To je neverovatno ukusno. Mnogo mi se dopada. Jao, kako Sandy lepo jede. Ne mogu više da trpim. Ali moram sačekati da Sandy završi. Hajde, požuri. Ostalo još malo na prstima. Da, sad je moj red. To izgleda neverovatno. Tu je 100 slojeva, zamislite. Devojke, to je super. To je najbolje što sam ikad jeo. Imam tako dugačko pače. Neverovatno. Hoću ja? Hej, skloni se, Sandy. Ova torta je samo za mene. Nastavit ću da jedem. Ostalo još malo. I još par zaloga i poješću svo ovo pače torte. Iskreno, malo sam se umorio. Ostalo još malo. Dakle, nastavit ću da jedem. Moram pojesti sve ostale komade. Devojke, tako mi je drago što sam dobio veliku teglu. Mogu još dugo uživati u ovom neverovatnom ukusu. Itane, kako to sve staje u tebe? Ne razumem. Ne znam ni ja. Itane, šta radiš? O ne! Joj, devojke, ne znam šta me je spopalo, ali dobro. Nastavit ću da jedem ovu prelepu tortu. To je najbolji dan u mom životu.